Ljudi, ako želite kupiti igrice za ekstra cenu, to možete preko G2, kliknite prvi link dole u deskripciji za super igrice. Dobro došli ljudi, još jednu epizodu Roblox, ja sam Lukaful i danas ljudi igramo Gladiator Simulator i ja imam najbolji skin ikada za ovu igru, pošto sam bukvalno vitez, brate. I danas ćemo pokušati da postanemo mega gladijatori, da se borimo u arenama protiv kerova i drugih ljudi. Mislim da to gladijatori rade. I prva stvar što mi moramo da radimo je da treniramo. Da, dobro ste me čuli, bukvalno vidite da sam izabrao dvojku i sad svaki put kad uradimo ovako ovu vežbu dobijamo durability plus 2, brate. Znači mi trenutno buildamo oklop tako što sebe buildamo. Još smo dobili neke pare što smo sebe nabildovali. Isto na kecu imamo ovaj ovdje mač što buđemo strength tako. Mislim, trenutno ga buđemo nula strength, pošto nemamo oružje, vidite da imamo prazno, brate, samo ovaj držač, bukvalno. Pa to će nam biti prva misija da kupimo oružje i isto mogu da budem mađioničar, pošto pazite ovo, kabum, bacam vatrene loptice, ljudi. Znači, prva stvar što ja treba provalim je kako ja da mač sebi nabildam. Mislim, da li se uopšte kupuje mač, da li ja samo treba ovo vintlam ovako i da li ću dobiti mač. O, level 3, okej, do you want to fight to become the next gladiator? Yes, želim da se borim da postane novi gladijator. Vidite da trenutno kad ovo radim dilam 0 damage, a vatru kad bacim, o, piju, o, vidi mene što stavim kacigu. Okej, imamo ovdje borbu protiv likova koji imaju zmajeve, a ja trenutno sam go, ko pištolj, pogledaj mi kapu čak. O moj bože, vidi ovaj, vidi ovaj ima mačunu, brate, vidi ovaj tamo isto ima zmaja i mačunu i ovaj leti baja. I ovaj gore iznad mene leti baja, čekaj, imam taktiku. Znači, nek se oni biju, ja ću da, ubio ih sve u par sekundi! Ok, dobili smo 6000 gemova, što je mnogo dobro, ali smo poslali, brate, komadići. Znači, to smo izgubili, zato što nemamo mač, brate. Pogledaj na mač, kako mi mač zadobijemo, bre, da se kupuju mačevi ovdje, šta je ovo? BOM, sine! Izvuču efekat i sve, ne moram ni da editam. Su ovdje shopove, izgleda sam našao napokon shopove, čekaj, daj da vidimo ovdje. Znači, shop, level 1, a ovo je kamen! A ovo je kamen, ja sam mislio da je onaj mač bez dodira, brate, ali možemo da kupimo, bez dodira, bez oštrice. Možemo kupimo level 3 ovo čudo, zašto ovo ne možemo kupimo, nemam pojma, šta brate kupimo, čekaj, kupit ćemo level 3 žuti kamen, ekvipovat ćemo ga, a ovo nam treba, čekaj, unlock, možemo kupimo, o, ne možemo, ok, čekaj, treba će nam para još, ali za sada, ljudi, imamo ovo ovdje, brate, pazi, kamen, žuti kamen, da li ovo ima, ovo daje strength puta 1, ekstra, ima nešto, ovo su nam magije, koje trenutno nemamo ni jednu, brate, i koštaju previše, i oklop, da vidimo da li možemo kupiti neki bolji oklop, čekaj, šta je ovo ovdje, health 30, bla bla, unlock, pare, ok, znači treba ovdje idemo da zaradimo neke pare, sad kako dobijemo pare, ima ovdje po svetu, isto kad radim ove vežbe ja dobijam pare, što je ekstra, što nisam znao, brate. Ja dok ovo radim, ja skupljam pare i dobijam mišiće. Mislim, ja vrtim ovaj kamen u krugove. Čekaj, bre, ovo chest ovdje, našao sam chest. Ne mogu ga otvorim. To, dobili smo gemove, ne, dobili smo para, dobili smo 3000 para. Samo možemo kupimo nešto jače, brate. Ne moramo da koristimo ovaj glupi kamen. A vidio sam i čudovi, evo ga čudovište, da. Njega sam teo da prebijem, da probam, brate. Ne mogu iz first prstena. Ajde vidimo da li ovo radi, brate. Pof! O! Udaram ga za jedan damage! Lik ima 333 damage, a ovo će potrajati, brate. Ako ja uzmem da puknem vatru u njega, čekaj. Ovako, kabum! Čekaj, u njega, kabum! Zašto? E, ide u njega. Plus 2 power, brate. Izgleda kao da ne radi ništa. Trenutno smo previše slabi da, brate, ubijemo ovo čudo, vidi. Ovo čudo mi ne možemo da ubijemo. Znači, pazi ovo. Cap, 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 cap. Ne, previše sporo, brate. Mislim, treba će mi nekih 3 godine ovako ako bijem s ovim, ali zato mi idemo da kupimo štap, brate. Što je ovo ovdje za 1000 gemova? Ne, za 10.000 gemova mogu da kupim ovo uncommon egg. A što je ovo ovdje? Ovo je isto 10.000 gemova i ovo je 50.000 gemova i ovo je 10.000 gemova. Brate, ima nešto jeftino ovdje. 5.000 gemova, to mi reci. Da otvorimo jedan i da vidimo šta ćemo dobiti. Znači, vrti se ovaj ovdje točak sreće i dobili... Ne, bilo je pored plavo, mi smo dobili ovog hrčka, brate, belog. Evo ga, hrčak, multiplayer 6%, dalje da ga uzemo, jadnika, brate, tog hrčka jadnika imamo sada. Bukvalo, vidite ga... Ne, šta je ovo? Ovo je kojaka lisica, šta si ti bre, imaš rep? Hrčak nema rep, brate, ti imaš rep, svaka čast. Imamo lisicu naranđastu. Da li ja mogu ovo da otvorim? Hello? Hello? Ne, ne mogu ovo da otvorim, brate. Zašto? O, daily reward, ovo mogu, pap. Šta sam dobio?
šta sam dobio, nisam ni video. Nešto sam dobio! Muzika je krenula, ja ću se radovati koja sam nešto dobio. Da li mogu štap da kupim? Bye! Otkućali smo štap, okej, daj da preskočimo sve ove gluposti, kupimo nešto skupo. Znači ovo je 900 coinova, 1000 coinova, daću sve pare na ovo, brate, realno. 3900, 3200, ne mogu kupim! Mora kupujem štapove, brate. Čekaj, unlock ovo, brate, buy, dobro. Mora ga unlockujem i da ga buyujem, pa ovaj Scamorino buyao. Čekaj, unlock, ne mogu ga kupim. Unlockovao sam ga, ali ne mogu ga kupim, brate, dva puta moram da kupim istu stvar. Koji je ovo scam? Ali zato sad imamo mač, napokon! Imamo liscu, imamo mača, brate, počinjemo da izgledamo ko gladijator. Evo ga, to čudo zeleno, njega sada je da pobijemo, znači sada ako ga udaram, brate, dva damage-a dilam još uvijek minimalno, ali bolje nego prošli put. Sad ću ja pokušati njega ovako da udaram jedno 3 godine da ga ubijem, ako je moguće. Novi level i ovo čudo sad ima da padne, brate, preglasna je ova muzika. Dobili smo pare od njega, dobili smo nekih, brate, šta je, smo dobili 1500, ja mislim, od njega para i dobili smo gemove i ovo čudo ima 173 HP-a, pa, ajde da ga bijemo dok ga ne ubijemo. What? Pirate boss? Daj mi, wow, šta mi se desilo, alo, pokupite me metlicom! Dobro, pokupili smo, pirate boss, da li ja od njega mogu da... Oooo, šalio sam se, nemoj me biješ, čekaj, bum, eto vatra. Oooo, sine, da li on može stvarno me bije toliko, cap, e ga ja udaram, 7 damage-a po guzici, o, dila mi damage, on će me ubiti. Uuuu, možda moram ovako da ga bijem, imam 0 HP-a, ali još uvijek se borim, neeeee, koliko sam mu je skinuo, ne piše, jajara piratska, DNS-to, a? Pobego pirat jajera, čekaj, imamo je ovde, a? Nema ga nigde, da li mogu da mu upadnem, brate, na brod? A, ima da se spawnuje za 2 minute i 50 sekundi, okej. Sad znam da sam ja kriv, brate, što je otišao, bukvalno je rekao, ha, vidi nuba, odo ja odavde. Čekaj, samo mi ovako da skočimo ovde i da vidimo što se ovde... Uuu, moj bože, vidi ovaj lik bio ovog pirata, čekaj! Ne, nisam stigao da udari pirata, dobijam neke pare, neee! A zato ima ovde kovčeg, da li ja mogu ovaj kovčeg možda da uzmem ako nema pirat bossa, mislim... Ono, da uzem ja zasluge, halo, ovo ovde, ne mogu da pokupim ove pare. Izgleda da mora ako kreš pirat bossa da bi to uradio. Ajdi bre, u suce ti poljubi bre, si normalan lik me, pipro jednom ovom čačkalicom i uništio me, brate, u komade me uništio. Daj da moramo mi da kupimo, brate, neki oklop, nešto, brate, ne mogu ja više ovako da se mučim. Ha, zlatan mač, vi koliki sine! I daj da vidimo da možemo kupimo neki oklop ovde, znači, oklop ovde, koliko košta? 3500 coinova! Pa dakle mi te pare, brate! Ali zato kupit ću onda još jedan mač, sad imamo ovaj ovde. Mač što izgleda toliko dobro ko onaj zlatni mač, ali da, ne veze. Čekaj da uradimo koji, brate, push up, da možemo se nabildamo ovako, durability 5, treba će nam veći durability, to nam valjda HP, brate. E da, bukvalno vidite sad kako radim ove vežbe, bukvalno mi se HP diže. Sad imam 60, a imao sam 55 kad sam krenuo. Znači ovo radi čudo, što nisam očekivao će da radi ovako dobro. Ajdi suce ti poljubive si normalna liče, ponovo mi uništili u 1000 komade, ide ova epic muzika, ko sam nešto radio, u stvari ima ovaj, moj mu ovo šuto bre, što je bilo, a? Hoće sad te šutnem, a? Dođi ovo, pop, sine, a, nisi očekivao, 8 damage-a, a? Cap, ajoj, dobro, skinuo sam mu, 5 damage-a, brate, nema šta, ali me on uništio komade, brate, treba će metlica me skupe, aj molim vas, prestavite da me tučete, ne želim da se borim za gladijatorsko mesto, pošto ste me prebili ko mentola. Ovo su moji neprijatelji, ova čuda ja mogu da bijem do sutra i ne mogu da me ubiju, pošto se ne bore protiv mene. Ode mali, brate, paj samo, pap, 10 damage za dilan pudarcu, nema šta, brate. Ubili smo ga i dobili smo 1800 coinova, što je ekstra. Što je ovo, aha, ovo je ona arena gde se šibaju u glavu, dobro, tu nećemo mi da ulazimo još, pošto smo previše slabi. Naravno, ljudi, ako vi želite da ja nastavim ovo mučenje, obavezno bacite like na ovaj klip i sabujte se ako niste sabani. Čekaj ovog malog šabana da izudaram u glavu. Pa dobro, Buraziru, ovo je malo bio žilaviji, nema šta. Ovog sam morao malo više da bijem. A dobili smo 3000 coinova, ali treba će nam, brate, koliko ono, 3000 da otključamo i 3000 da kupimo, brate, kakva glupa. Šta su ovi ovde portali, hello? Ne, ništa ne rade, brate. Izgleda da moramo i to. Aha, dobro, moram unlock this, Istanbul by going to the sky. Okej.
A kako mi da odemo do gore, brate, kako mi da odemo do neba, ovdje ima neke skrivene stvari, brate, šta je ovo, neki hram, čekaj da vidimo šta je u ovom hramu, halo, nema ništa, brate, u hramu. Znači evo ga prvi oklop koji možda kupimo, koji košta 3.500 i treba će nam još 3.500 da ga otključamo, brate, kaka glupost, šta je bilo, sine, a, hoće se bio, a brate, za malo ga koknem, ali za malo, imao je samo 319 HP-a, idi djao, brate, ovi šabani što ovako napadaju nisu normalni, evo ga ponovo. Beži pre tamo, dobro, ovdje smo bezbedni, ovdje neće nas udaraju u glavu, ali gdje su veše petovi ovdje, a? Jesu, tu su petovi, šta radiš, a? Sad radiš klekove, beži tamo, bre. 10.000 gemova, 10.000, beži bre sine, kupujem kera. Dođu ovamo sad, a? Gdje bežiš bre, ja sam ga koknuo, nema što. Jok ću sad ovdje da koknem, mrš. Pustite me, ja kupim kera, bre, molim vas. Koliko zmaj košta? Zmaj košta 10.000, brate. Open. Daj da dobijemo i mi zmaja, da budemo i mi svi u fazonu, brate. Imamo sve iste zmajeve. Znači, jedan zmaj samo može se dobije, zašto mi ovo vrti čudo. Znači, dobili smo zmajčeta, čekaj da imamo pec. Zmaj, multiplier 6.32. Ništa bolji nego lisica, brate. Okej, pazite mog zmaja. Pazite mog zmaja. Alo, vrtim ga ko čigru. Ja, imamo zmaja. E, šta je ovo ovdje, malečko? Dođi ovo. Cap, čekaj tebe da izudaram malo. Zašto ne mogu da te udaram? Alo, zašto si žilav, mali? Ne mogu ga udaram. Čekaj. Ne mogu, vidi ga. Dosta tu, ne možda ga pijemo. Okej, ja mislim možemo da kupimo sad ovaj oklop. Čekaj da imamo. 3.500, kupi. Ekvipaj ga. I sada, ooo, ne, nisam teo da uđem u arenu. Mali, a brate, vidi, ovi svi treniraju. Čekaj, ja ću treniram. Čekaj, da nabijem HP. Okej, ne boj se ništa, bit će sve u redu. Nećemo da izginemo ko budala. Ovo će sad uskoro krene. Ja ću nastavim ovako da treniram. Znači, 3, 2, 1, oni će sad krenuti međusobno da se koknu. Krenulo, jes... Odakle ovaj došao? Okej, ljudi, ja se nadam da vam se sviđa moja nova kapa. Pošto ću ja ovdje završim ovdje ovaj klip, pošto me istuko, brate, ovi likovi nisu normalni. Morat ćemo još mnogo da vežbamo za sljedeći klip. Pa ako želite nastavak ovoga, obavezno bacite like i subujte se na kanal. Hvala vam puno, ljudi, što ste gledali ovaj klip do kraja i vidimo se u sljedećoj epizodi. Pozić, a vozić!